Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Zdenko Hridošek, Institut IMS. Krenulo je ispitivanje. Ispitujemo probnim opterećenjem novi most u Pirotu. Evo sad su kamioni na mostu i mi merimo ugibe i diletacije na mostu. Šta u stvari treba da budu rezultati, šta očekujete da se dogodi, šta je dobro, šta ne bi moraju bilo da budu u saglasnosti sa projektantskim vrednostima. A vrednosti su? Ne, mislim, moraju da budu saglasni sa projektantskim vrednostima. S obzirom da ovo nije prvi most, kako vi procenjujete? Pa, očekujem da će biti sve. Da sve biti. Koja će težina biti ovoga? Ali tu ima propisani zahtjevi. Da. Jedan kamion? Svaki kamion je po 30 tona. Znači u ovom trenutku na most naleže 60 tona. I vi sad merite reakciju. Da. I onda tako sve dalje. Tako dalje, imat ćemo 8 ili 9 faza. Dobro. Mnogo vam hvala. Hvala.